Ekspres restoran i restoran Etaž, na istoj adresi u Vršcu, Dositejeva 10. Septembra 2015. počeo je s radom i odmah privukao pažnju Vrščana prvi ekspres restoran u gradu. 4 godine kasnije bio je pravi trenutak za proširenje porodične firme, pa je u februaru 2019. u prijatnom ambijentu na spratu otvoren i restoran internacionalne kuhinje Etaž. Kulinarsko umeće, raznovrsnost specijaliteta i kvalitet spremljenih jela odlike su oba restorana. Hrana nije samo potreba, već i uživanje. Čarolija dobrog ukusa u Dositejevoj 10. Ekspres restoran i restoran Etaž. Nakon hladnog jutra, danas u toku prepodneva pretežno sunčano, posle podne povećanje oblačnosti i pojačanje košave. Jutro se izmereno 0 stepeni relativna važnost vazduha i iznosila je 93%, pritisak je 1008 milibara i duvao je severni i severoistočni vetar koji će u toku prepodneva preći u južni i jugoistočni, a u poslopodnim i večernim satima u Košavu, brzinom i do 70 km na sat. U toku dana maksimalna dnevna oko 14 stepeni. U noći između 23. i 24. februara postepeno povećanje oblačnosti uz slabu kišu i temperaturu od 8 stepeni uz vetar od 60 km na sat. Sutra u jutarnjim satima moguća slaba kiša, posle podne duži sunčani intervali, a maksimalna dnevna temperatura bez bitnije promene oko 14 stepeni. Danas i sutra temperatura u toku dana bez bitnije promene, da li to znači da nam se jutarnja menja? Jeste, 7 stepeni je toplije sutra nego danas. O, pa znači mi ne treba kapa sutra? Ne treba ti kapa, ali ti treba, ako ustaneš rano ujutru u 5 sati, jedan kišobrančić. Znači, od sutra krećemo da nosimo kišobrane, koliko to dana naredni? Pa neću ništa da pričam, pričam to sutra. Tako da... Ma pričaj, ma neću, šta nas to čeka? Ma ne razumem te ništa, sve si tela pričaš. On se zeza, pošto je danas svetski dan razumevanja, o tome ćemo kasnije da pričamo, reciti nama šta nam sledi ovog vikenda. Pa kažem ti, sledi nam promena vremena, ali bolje da to pričamo sutra, da obradujemo Vršćane za vreme vikenda šta ih čeka. Ja sam čula da nas čeka i sneg narednih dana, da nam stiže to neko nevreme sa severa koje će ovo rano proleće oterati, a zimu ponovo vratiti. Jeste, ne dolazi zima samo iz Rusije, ona može da dođe i sa Grenlanda. Evo, upravo to dolazi za vreme vikenda. Da, neka se čuvaju srčani bolesnici, asmatičari i osobe koje imaju cerebrovaskularne probleme. Od meteoropatskih reakcija tu su bolovi u mišićima i glavobolje. Pa logično, taj prelaz na postepen dolazak, te promene vremena i sve ostalo, sve to utiče na to što si navela. Znači, sve je to uobičajeno za ovo predpromenu vremena. Da. Kaži ti meni, kako inače izgleda 23. februar? Pa danas bi trebalo bude ujutru 2 stepena, a u podne bi trebalo bude negde oko 9 stepeni. Znači, podbacili smo sa tom jutarnjom, ali smo zato prevazišli tu dnevnu temperaturu dosta dana. Jeste, odnosno, nadoknadit ćemo to tokom dana. I više nego što bi trebalo bude. Jeste, 2003. godine izmereno je 11 stepeni ispod nule, u toku dana je bilo je 3 stepena ispod nule, a 98. godine bilo je čak 22 stepena. Da, pomenuo Lali da se ne razumemo nešto jutros, a čini mi se da se mnogo ljudi u svetu danas ne razumeju. Svetski dan razumevanja, racio i razum u fokusu. Pa jeste, to bi trebalo da bude najvažniji i glavno, ali izgleda da su interesi važniji od razuma i razumevanja, tako da je danas sve više nerazumevanja, sve manje razumevanja. Nekada su se u prošlosti razumom i umom bavili filozofi, danas su to i psihijatri, i pedagozi, i psiholozi, međutim i pored tih stručnjaka treba više da radimo na sebi, jer ponekad ne razumemo ni sami sebe. Pa dešava se, to je problem sa ljudskim umom, što on
često prelazi iz jedne faze u druge i ima problematične koji svaki organ periode, tako da stvarno treba danas biti što više razuman, izgleda treba sve više razuma, a sve izgleda sve više nerazumevanje. Da, mudrost i razboritost je nešto što čovek treba da poseduje. To je odavno, već stari Latini i stari Grci su to već govorili, odavno kako treba i šta treba raditi i kako se razumevati među ljudima, ali izgleda da mi još nismo naučili neku lekciju iz tih starih vremena. Mnogi ljudi danas misle i srcem, a ne glavom, pa kažu treba nekad isključiti srce. Međutim, da nemate empatije i tog razmišljanja, ko zna gde bi otišao ovaj svet? Pa dobro, kaže se na ove istraživanja, sve što se kaže, što se kaže srcem, u stvari to je nekom hemikalijom koje proizvedemo mi sami u sebi, u mozgu, jer kaže mozak je najbolji alhemičar od svih ostalih, em je alhemičar, em je dobar informatičar i još uvek ne postoji takav kompjuter kao što je mozak naš.